ono, pošto nisam tu tračarica za solom, a okolo Marko! Ništa. Okolo cavica. Bukiću! Znači, ako znaš šta znači ono pinđur, klasično sam se upinđurila danas. Pinđur? Znači, da, pinđur varijanta. Znači, nije mi bilo dobro, pozelenela sam ko onaj paradajz iz turšije, ono, utušila sam se. U jednom trenutku počela sam da haluciniram, više nisam znala gde sam. Nije problem. I treba svako da ima, da bude različit, da bude zanimljiv. Jesi se ukiselila? Ukiselila se, utušila se, znači, pinđur varijanta, ribanac mi, brate, na uši izašao. I slušaj sad šta se dešava. U jednom trenutku stvarno mi je bio zanimljiv. Držao mi pažnju drugačije. I svakako je zabavnije kad je neko drugačiji nego svi da budemo isti. Svi ovo, to je... Ali Ivana, on je toliko... Ja ne znam, brate, mili, da li... oni možda imaju u tripu da tako to treba. Ali onda sam shvatila da zapravo mi je drago i da meni jeste mesto ovde. I da trebam svake godine da uđem ovde. Jer zbog ovakvih likova verovatno zovu i nas. Mora neki opozit da bude. Ili što sam obratio boju, brate. Majke mi je. Majke mi vratio to. Slušaj, nije valjda o tako labio, sad se iznervio zbog daleko šao, ovaj... zamisli ti to. Ja sam šta probudio, treba da mi bude zapravo. Da, da, ovaj sigurno si probudio. I ovo mogu mi dobro probudili, drago mi je što se probudio sam sebe. Šta se vraća u svojom umu? Čekaj, nešto samo da kažem. Ovaj, Ivana, ličila mi je kao neka retrospektiva kako treba vodič kroz reality. Znači, Božo Jones, sad ću ti reći, ne sveđa mi se to kod tebe. Smatram da bi trebao to i to. Znači ovo, ali, a čovjek je analizirao reality, vjerovatno šta je gledao. Ok da analiziraš karakterne osobine, neku situaciju koja se desila, podela budžeta da je neko pokazao možda neke osobine. Ali danas sam se ja zapitala šta koji kurac ja radim u realityju. Jer možda postoje stvarno neki ljudi koji su kao sloba da se stvarno bave tom analikom i da mora da postoji šema neka, neki šablon kako koga to se zanima, ponaša. Zanima šta mislite jedni drugima. Druže, danas mi, da mi je došao, da ja sam razmišljala stvarno, plašila sam se kad mi došao stvarno što se mene tiče bio onako kakav nam jeste ovdje. Odnosi sve, iskreno mislila sam mali, tu ono srednji, ne bunim se, lova je lova. Stvarno je onako rekao za mene Janito, ali sam se uplašila, ako mi bude rekao matura dajem ti savjet. Da ja neću, ja sam stvarno, počet ću da razmišljam jebote šta se dešava. Pa žičeš da zapisuješ? Ja ne znam, meni je savjet da budeš ono što jesi, onaj dečko iz sobe. Najbolji i jedini. Ono iz sobe kada dođeš i sve. Previše tu glumatanja, bacakanja, gubi smisao. Da, foricu baciš, ko sad meni je ovo zanimljivo između njega i Nenada. Ovo mi je bilo, njegov highlight podele budžeta koliko god i da je trajao do 10 sati. Sljedeći da to koda, bude svađa, da to bude nešto, bude zanimljivo, više, je bio kako god. Lepi Mića, kuma, to mi je negde ostalo u sjećanju, ovo ostalo mi je bilo kao neko prepričavanje reality i njegov vodič kroz reality. I to je ostalo i to nikog ne zanima ne. I također kad ispravljate, ovo jezički greške, gramatike, koga to briga, reci šta misliš, pa i pogrešno rekao se izrazio. Znaš kako, danas, prosto mi Ivana, ne razumem stvarno, možda se ne razumem u to novo nešto. Šta bi ti njega posavetovala? A ja bih ga posavetovala kad ustane da priča, da se ne ponaša kao da snima live na nekim društvenim mrežama, nego da bude ono što jeste. Majke mi, pa tako mi djelo. Je, brate, tako ja pokaži, pokaži. A Nito upali taj live, brate, onda se ja pretvorim u to. Pa brate, live, to je live. Live. Live, šta sam rekla? Šta god, da. I sad ja tu kao, ej, čao drugari, šta radite? Da li ste dobro? Sad ću ja vama pokazati kako se roka danas na budžetu. I neko skuće vas predsjednik. I onda se, brate, živiš u to. Ja uhvatila sebe da im prepričavam na medenom mesecu, ej. Zove me Maćoni i kaže, koji ti je kurac, bre, ti na medenom mesecu pričaš s ljudima kao da si bila negde ovo, si normalna. Ja kao, brate, pa to je kao cool, to radi, znaš, vidiš, šalju mi dole, pravo je, jebote. I onda, znaš, kao, treba... Je to robovanje? A brate, šta je, to nisi ti. Meni nisi, meni onaj Nikola kad se iznervira ovde, kad skoči Nikola, kad skoči ovde, kad izađe iz njega to, neki komentar to, ovo... Druže, osjećam se kao ovaj, neću sad da, ali nekde mi je rekla da pazim što pričam, da oni kao hejtuju na tim društvenim mrežama, baš me briga. Juu, nadrlja smo svi. Da, nadrlja smo svi. A tako je, brate, kao da se upali neki laj, i to negde bude i zanimljivo dok nije usiljeno. Kada pretera u tome, brate, stvarno mi bude onda bez veze, jebote. Mm-hmm. Tako da sam klasičan pinđur, ne znam da li sam se utušila skroz, ali definitivno, evo, ja mogu da izdržim, meni ne smeta to sat i to. Terali smo mi mnogo duže, Mića šta je on radio, vi ne znate, on je rekorder u teranju. Tako da nemam taj problem, ali da mi je bilo zanimljivo. Ali nije mi držalo pažnju uopšte posle jedno 45 minuta. Bitno je da se priča o tome. Da čujemo Aneli. Aneli sve vreme dobacuje od uzdola i zanima me, evo da sklopiš onako svoje mišljenje o njemu. Ma Ivana, ja dobacim to što on laže non stop da ne vrijeđa žene, on ovdje vrijeđa svakoga. Ja pitam kako. Vrijeđa svakoga i onda kad mu kažeš da te uvrijedi, on kaže ja? Nikad. Nikada. Ja tebe nisam ni jednom vrijeđao.
govori meni da sam lažljivica, da sam glumica, to su sve uvrede. Znate što ste vi meni rekli da tamo? Da lažem u odnosu sa... Jadniče, rekla si mi. Bravo, da sam bravo, teta, da volim sam si gospođa. Bravo, šta što si aktivno, volim to. Da mu mogu biti mama. Sigur, tetka. Mama, 10 godina. A tebe sam deaktivirao, Buras. Daleko od toga. I šta god, Anneli, koga god je uvrijedio, komu je rekao, uvrijedio si me, on je rekao, ja ovdje ne vrijedim. Nikada ne vrijedim nikoga. To je istina, juče apsolutna istina. Juče je on i Lakić. A to je tvoja istina u svom... Jedno sad vremena su ovdje mene Uroša vrijeđali. Nadam se da su to kamere zabilježile. Mi smo šutali dvoje. Oni su samo vrijeđali, Ivana, pričali. Ja mislim da se ustrvio na tebe. Da. Ona mi dolazi u krevet i mazi me po butini. A jel ta, je rekla si da te gleda dok se presločiš? Jeste, je to tačno? Jeste, tačno. I kad trčim... Kako gledam ako je u spavaćoj sobi, a ja ležim na levoj strani? Pa gdje da gledam? Tako da se ne bi u potpunosti složila. Ne bi se u potpunosti složila da on voli... Dok on imaš vama s brkovima samo napred, znaš ono. Fercera. A ti misliš da voli ne bi se u potpunosti složila, mislim da on... Ljudi! Mislim da on voli i tekako isto i žene, jer ne bi on izlazio dok ja trči da mi gleda u zadnicu, pa dok se preslačim u ogledalo, pa se smješka, pa se sav u postelju zamota kad ga ja pogledam. Pa golica nogama! Pa možda se zaljubio! Golica nogama! Evo kako se ne nije Ivana! Golica, ja ga pogledam, Ivana on ovako nogicama trlja se, znaš. Pa kaj, sad si vratio boju u liču. Tako da, mislim da se ne slaže da mu se žene ne sviđaju. U životu vidi uživo dupe, devojke, žensko. Ovo što si ti pričao, manije, kaže da gleda da golica nogicama. Da. Anneli, ja ne znam gdje da budem ljudi. Što se ona preslači u spavaćoj sobi umjesto garderoberu, pod jedan? Ivana, nisam se preslačao, bila bade mantilu. Anneli, samo da odgovorim Ivana. Ne, Ivana, ja sam rekao, ja ću obađati. Svi se mi preslačimo u sobi, da. Uvredio bilo koju devojku ovdje, ono da bez veze, razumijem? A nikada neće nijedu šar, jer sam vas pitan, brate moji. Ne, samo da kažem, Ivana me pitala nešto. Aha, dobro. Slušamo, svi pričamo, svi smo ovdje jedna... Ja sam rekao, ja stvarno, i rekao sam, stvarno sam sebe, XXL. Kod sebe dosta toga promenio tokom svih ovih sezona, koliko mi je odmogao reality, toliko mi je pomogao da upoznam nekog novog sebe. Ja sam rekao, stvarno, ne bi ga za bezveze vređao nikad i to. Ali kad za bezveze uzme i uvredi neku devojku, tek tako... Ali uvredio si me za bezveze malo pre tri puta. Pa, pošto sam isfrustriran. Pa, dobro. Ovaj, okay. Kako se zove... ja tebe nisam. Znači, ali rekao sam onog trenutka kad bude rekao, kretenu, idiote, odvratna, nakazao babetinu, ja ću najsurovije da ga napušim. Aha. Ne njega, svakog. Eto, jasne. Eto, došao me. Da, tako probudio mi sam te. Da. Drago. Okay. Drago. Da, drvo, Matoro i mene imamo neki zadatak bi dodatim, ako može drvo da nazove. E, to je ono što kažem. Volim što znači, pravim ove ljude da bude ovako. Ja stvarno stojim pri tome da može jako zanimljiv lik da bude, da baca fore, da zajebanci i sve to, i kroz šalu da dođe do suštine i da podbode nekoga kroz šalu. To babo odvratna nakazo, bako, ološu, bako. I onda gledaj ovo, i samo što sam teo da ti kažem. Ja znam da imaš to reality na iskustvu, koliko god je pratio reality. Ja ali Bože, live nije bako. Samo za stolo, kako ljudi. Kako biste babo objasnila, vratila bi te u detinjstvo. Ja ću dana. Znači, udarili bi me, druže. Udarili bi me, jel? Mislim da je manijak. Ne manijak, pravi. Da voli žene. Ne, nego nije imao toliko komunikacije i kontakta sa ženom. Ne, mislimo naravno pravi manijak. Pričamo ono da se voli žene da gleda, kriša. Toliko kontakta sa ženama u živo. Da, samo završi. Internet i to, cyber, seks, cyber, sve to, verovatno. Samo ali preko nijemo Tindera. Toliko, dobro, toliko... Volim to. Nije upoznavao žene ono, tokom života toliko uživo, to hoću da kažem. I zato sam rekao, asocijalan i zbog toga. I sad je došao, na šta je reality da imaš brdo žena, čoveče. Ne znam se koja je našao od ovih žena. Čekaj, zanim sam malo pre rekao da sam jedje, brate, sad volim i ja žena. Rekao. Pa jesi. Sam ja rekao jedne sekunde aha, da on voli muškarca. Dobro, nastavi. Ja sam ajde, ja to izgovorio. Ajde, malo. Nije bebica je. Znači, bebica i ša imaju dve teorije. Idemo. Ja nisam. Ša kaže da sam manijakom i kaže da sam derpe. Znači, kada nemate argumente... Sam rekao manijak. Vređi. Ja si derpe 100% sigurno. Evo kaže Anneli za 100% ovako. 100% derpe nije sigurno. Ne, nije. On samo uživo vidi žene. Ljudi, znate šta je njemu? Flash preko kompjutera gleda i sad uživo. I on bi sve i odmah. Ima i neka dimenzija, ima neki oblik. U život, u oblik života. Da, ali nije. Znaš kako, on misli da je da možeš da pridobiješ neku devojku time što kaže. Odvrtno si nakazao, mrš, džubre. Kako je slađa, ima super odnos. A slađa! A šta slađa? Šta pali slađa? Pola mozga. Slađa će ne. Može se i ti. Eto vidiš kako bi se odvrtno. To nije uvreda. To je uvreda. To je uvreda ženi. Eto, vređa ženi. Oni vređa ženi. Vređa ženi. Vređa ženi. Vređa ženi.
vređam. Ne vređaj žene. Ali ja nisam rekao da ne vređam. Nikola, eto, vidiš. Apsolutno. Ja se te uvredio. Meni se Nikola dopada ovakav kakav je. Sviđa mi se što je inteligentan. Sa dečkom imam o čemu mnogo tema ima da pričam. Nikada me nije uvredio, apsolutno. I apsolutno ne vidim. Nikada u njemu nisam vidjela to što ovdje ljudi pričaju. A sad onda kaže, ša, pa naravno slaži s pola mozga. Šta to može da znači? Ma i pokazuje ovako. Da, ocenjuješ žene i vređa žene. E, to je ša, bravo, sad si pokazao. Ali ja nisam rekao da ne vređam. Ti napušala što sve družim. Nikad ne sam vređa nikoga. Ja ne jušim ženama kosu. Niti će. Ja poštam žene, apsolutno. Mi se šalimo na neki svoj način. Mi se šalimo samo. Pa dobro, ali slađa to voli, ljudi. Ne, nije me uvredio, nego sam ja tamo iskreno u radionici, sam ja njega napala zbog neke klupe. Ja sam malo bila nervozna. Dobar da ne prepričavamo. Znaš šta mene zanima? Slušajte sad. Predsednik kaže Aneli da ne može da je shvati, da su oni totalno dva različita sveta, da ne bi mogli da se razumeju ni u dva života, a sa slađom se skroz konta. Pa, evo nego govorite, nego govori Milena, ona sve zna. Pa ste, gospođe, još da vas ja zadržim. Danas je Heleni rekao da ne razume, tu je ispod...